Slušaj, ja kad nešto kažem u ovoj kući, hoću da se to poštuje. Ili jasno? Šta ćemo sad, Leone? Uradit ću ono što tražiš od mene i ti i moje porodice i svi Sefardi u Sarajevu. Je se tebi taj Daniel sviđa ili ti se ne sviđa? Pa vidite, ne znam da li je pametno da čovjek prvo kupi šešir, pa onda traži ko će ga nositi. Vi ste mene vidjeli? Pa što te ne bi vidio, nisam slijep. Pa da, svašta.